sam proces i prikupljanje krvi i izdavanje krvi je dinamičan, tako da u jednom periodu mogu da budu stabilne zalihe da već u narednom ponovo nam fali krva, naročito sada, evo, posle ovih praznika. Naravno, malo su se smanjile, tako da treba da nadomestimo sve što nam fali. Što se tiče današnje akcije, ona je zaista prošla u najboljem redu i bio je dobar odziv davalaca, tako da smo zadovoljni i voleli bi da svaka akcija bude ovakva u narednom periodu.